se vidi. Malo teže. Koliko god da može? Ne može. Onda samo se otiši, ne ovo. Dobro. Kreni. To lagano, tužno, on te ostavi, znači nisi sad opasna, nisi, e to, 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 pravo na fokus. To, goco. Ne, uopšte se nisam zaljubio nju. Ja, uopšte nije navikano. E, hoćeš da ih ispratimo, pa jedno, normalno, iziću u slovu.